Čeprkala sam gore po stvarima kako bih našla neku svesku, zato što sam imala ideju da želim da pišem o svojim osjećanjima. Ali onda sam se setila u stvari da ja snimam videoklipove, tako da never mind that. Sve samo... Mislim da mi je nekako uvek, ali uvek bilo važno da znam šta radim sa svojim životom, logično. I čak i kad sam radila, čak i kada sam više učila, čak i kada sam radila tako neke stvari, ne znam, bilo mi je važno da imam neki pravac. I ova godina je poprilično zanimljiva zato što je nekako stavila taj pravac na test. To jest, ja sam odlučila da stavim taj pravac na test i... Gotovo sam uračunala sve faktore, nije me plašilo to što ću diplomirati kasnije, nije me plašilo to što ću se posvetiti nekim drugim stvarima, što ću drugačije živjeti ovu godinu. Ništa od toga me nije plašilo. Postoji samo jedna stvar koju ja u svemu tome nisam uračunala, a to je zapravo koliko će mi biti stalo do toga šta drugi ljudi misle o tome i kako će drugi ljudi reagovati na to. I možda sam na neki način i podsvesno bila svesna toga, samo nisam znala da će to do te mere uticati na mene, jer sam imala velike ciljeve za ovu godinu koji su bili sasvim ostvarivi, samo da se nisam pokolebala, a jesam. I često razmišljam o tome, tokom ovih kafa, mnogobrojnih kafa koje ispijam sama. Dok eto, nalazim nove pravce i nije kao da sada nemam cilj, imam cilj. I uvek sam ga imala, ali je stvar u tome što na neki način... Pogodilo me što... Nisam svojeglavo istarala stvari do kraja. Na neki način uvek će mi ostati da se pitam gde sam mogla da budem i šta sam mogla da uradim, da sam bila malo više svojeglava ove godine i da sam malo više pratila neki svoj unutrašnji osjećaj. I dosta razmišljam o tome proteklih dana, dosta me to nekako tišti i mori i mislim prosto da sam... Od uvek bila takva, da mi je od uvek bilo važno da imam podršku drugih ljudi, da oni veruju u to u šta ja verujem, ali to mi se milion puta do sad desilo i kad god je bio neki zajednički projekat ili nešto, na primjer, velika pouka jeste da nikada ne očekuješ drugih ljudi da njima bude stalo do toga onoliko koliko je i tebi. I tu postoji sva moguća logika koja zapravo ima smisla, ta osoba nije u tvojoj situaciji, ne može da vidi tvoju viziju. Ti si prevashodno taj koja mora da vidi tu viziju i koji jednostavno jeste tu kao neko ko treba da izvuče najbolje kvalitete iz onih osoba koje su tu pored tebe. Onda nekako i sam energetski nivo koji oni unose u čitavu priču ne može biti isti. I to mi je na kraju dana okej. Samo nekako... Postoji ta jedna začkoljica, to je ono zašto jednostavno nisam verovala dovoljno u sebe da mogu neke stvari i najteže u svemu tome je zapravo to priznati. Reći, hej, imala sam velike planove za ovu godinu, dosta njih se neće ostvariti još uvek, ali možda je tako od uvek i trebalo da bude, možda je zapravo i sama poenta ove godine nekako bila u tom mindsetu i u tome da to skapiram. Na neki način. Jer možda bih ja sve to i uspela da ostvarim, razumete, ali onda kada bi sve to krenulo, opet bi mi bilo stalo do istih mišljenja, do istih stvari, možda bi mi onda sve to propalo i unazadilo još više, da... Jer jednostavno nisam prošla kroz iskustvo koje bi me nateralo da razmišljam drugačije. Život je... Čudan, čupav. Bila sam poprilično ograđena od toga da pričamo o tome online, prosto zato što ja nisam bila spremna, a nisam spremna ni sada.
ali sam na nekom putu na kome postajem spremna, zato što je ova godina bila i ispala mnogo drugačija nego što sam je ja zamišljala. Na neki način mi je žao zbog toga. Ne znam zašto su drugi faktori toliko bili važni da su uspeli da me pokolebaju. I na neki način zašto sam opet pomislila da ne mogu nešto. Mislim, apsolutno sve što radim u životu jeste zarad ono, svog mentalnog zdravlja. I na neki način mislim da je to bio veliki korak ove godine, ali ja sam ipak mislila da ću moći sve te neke svoje ciljeve da ostvarim, ali da preskočim taj korak. Međutim, to nije moglo da se desi.